eto, kakav je komšija bio Mrka, kako da ste ga upamtili? Ili neku anegdotu, ako pa šta da ti kažem, pa tu, njegova uzrečica je bila hoćemo da popijemo nešto i tako, no, pošto tu preko puta imao je kafić, tu je volao da se vrati. A ja pa ne pijem, ali ljubazno ga odbijem, znači ono, on mene po ramenu i tako. U svakom slučaju je odličan čovjek. Šta je, tu je. Vreme je tako i idemo dalje. A vi ste dom radili u njegovoj zgradi? Kako se zovete? Zoran. Koliko se dugo već od doma? Od marta, 1. marta. A kažite mi, kako je Ana ovih dana, eto, kako je hospitalizovan? Teško. Vidi se po njoj, znaš, mislim. Po faci uopšte i po raspoloženju. Pa nema, bro, šta? Kako da kažem, čovjek. Znaš, neko ume da bude ladan, neko onako, ali na njoj se vidi da baš.